Srbija danas realno bira svoju budućnost. Predsednički izbori su najvažniji izbori koji postoje. Predsednik se bira na 5 godina, daje stabilnost, sigurnost državi. Vlade su promenljive, gradonačelnici su promenljivi, sve je promenljivo 5 godina. Danas ko bude izabran, a ja verujem i siguran sam da će biti Boris Tadić, je 5 godina predsednik koji odlučuje kuda ova zemlja ide. Čim dobijemo predsednika, odmah formiramo vladu, što pre vlast na lokalnom nivou, da počnemo da radimo. Ova kampanja je zaista trajala predugo. Nama koji smo političari i zainteresovani smo, teško je pala, mogu da zamislim te koliko je teško pala građanima koji su morali da nas gledaju i slušaju 60 dana. Ajde sad da se opet vratimo to pa da vidimo ko zna šta da radi, a ko zna samo da priča. Aj kad budete pa onda kanal, ne? Čekaj, ne sad idući do kraja. Priprema. Sad svi vama, hvala.